Dobar dan, dragi moji i dragi moje. U ovom videu govorit ćemo o zavisnim rečeničnim članovima. Saznaćemo koji su to zavisni rečenični članovi, koje su vrste objekta, koja je razlika između odredbi i dopuna i koja je razlika između apozitiva i apozicije. Rečenični članovi, da se podsjetimo, dele se na glavne i zavisne rečenične članove. U glavne članove spadaju predikat i subjekat s obzirom da se oko njih formira rečenica, dok su zavisni rečenični članovi odredbe ili dopune, kao i rečenični dodaci. Glagol, odnosno predikat, najčešće za svoje značenje vezuje druge rečenične članove i to su subjekat, objekat ili neka dopuna. Kada je reč o dopunama, one mogu biti objekat ili priloške dopune. Pre svega ćemo govoriti o objektu. Objekat je takozvana rekcijska ili padežna dopuna. On se deli na pravi i nepravi objekat i kao što znate, objekat uvek iskazuje predmet na kome se vrši radnja. Pravi objekat dopunjuje prelazne glagole, za razliku od nepravog objekta koji dopunjuje takozvane neprelazne glagole, odnosno pravi objekat se javlja u akuzativu bez predloga, za razliku od nepravog objekta koji se javlja u svim ostalim zavisnim padežima, osim akuzativa bez predloga, što znači da se nepravi objekat može javiti i u akuzativu sa predlogom. Isto tako, pravi objekat može da se javi i kao partitivni genitiv ili genitiv uz odrične glagole, kada menja akuzativ bez predloga. Dakle, popio sam vodu, ali možemo reći popio sam vode, to je jednako. I konačno možemo reći nije popio ni vode, odnosno nije popio ni vodu. Dakle, tu je reč o takozvanom partitivnom genitivu koji se može zameniti akuzativom bez predloga, s tim u vezi reći o pravom objektu. S druge strane, ako kažemo napio se vode, to nije jednako sa napio se vodu, dakle ne može se iskazati i to će biti nepravi objekt. Odustao je od izleta, zaljubila se u njega, možemo primetiti da se drugi padeži javljaju kao deo nepravog objekta. Ovde treba napomenuti da se uz jedan glagol mogu vezati oba objekta. Milica je poklonila bratu knjigu, bratu će biti nepravi objekat, knjigu pravi objekat. Kada je reč o drugim tipovima dopuna, druge dopune se nazivaju priloškim dopunama. Šta su u stvari priloške dopune? Pa one su obavezni članovi za razliku od priloških odredaba koje su neobavezni članovi, one se uvek mogu dodavati. One su istodobne. One dopunjuju glagole kojima se ne može iskazati ceo sadržaj. Po značenju mogu biti vreme, mesto, mera i tako dalje. Dakle, ako imamo priloška u odredbu za vreme, mesto, isto tako možemo imati prilošku dopunu. Jedina razlika u tome što dopuna jeste nužni član. Naprimjer, imam novi nameštaj u kući, to bi bila odredba, a ja stanujem u kući, to bi bila dopuna. Zašto je u drugom slučaju dopuna? Pa zato što ne možemo reći ja stanujem, tačka. Dakle, moramo da dopunimo tom određenom dopunom za mesto, za razliku od prve rečenice gde možemo reći ja imam novi nameštaj. Priloške odredbe mogu da se grade od priloga, priloških sintagmi ili imenica imeničkih sintagmi u zavisnom padežu. Kao što smo već rekli, one su dodatni članovi i nisu obavezni u rečenici. S obzirom na značenje koje nose, postoje priloške odredbe za mesto, vreme, način, uzrok, mera, cilj, društvo, sredstvo itd. Ovo su neke od ključnih priloških odredaba i kao što možemo primetiti, one se mogu javiti i kao jedna reč, odnosno morfosintaksička reč, kao prilog ili imenica u padežu, isto tako se mogu javiti kao imenička sintagma. Kao, na primjer, javit ću ti se sutra i javit ću ti se za 3 dana. Konačno, rečenični dodaci se drugačije nazivaju apozitiv i apozicija. Oni se obavezno odvajaju zapetom i to su izdvojene odredbe koje donose dodatnu informaciju. Apozicija je imenički dodatak koji na drugi način kazuje isto što i pojam u funkciji subjekta ili objekta. To je imenička sintagma u istom padežu i odgovara na pitanje ko šta. Došao je Nenad naš komšija. Ko je Nenad naš komšija? S druge strane, apozitiv je dodatak koji označava neku osobinu imeničkog pojma i iskazuje se pridevskom sintagmom u istom padežu, odgovara na pitanje kakav ili koji.
Došao je Nenad veoma srećan. Kakav je bio Nenad? Zavisni članovi, kao što rekao smo, mogu biti dopune, odredbe i dodaci. Objekat se deli na pravi i nepravi objekat, u zavisnosti od toga da li je glagol prilazni ili neprilazni. Odredbe su od dopuna razlikuju po tome što nisu obavezni članovi, ne moraju dopunjavati glagol za razliku od dopuna koje su nužne. I konačno, apozitiv, to jest apozitiv i apoziciju razlikujemo po tome što je apozitiv odredba koja kazuje kakav je neko, kakav je subjekat ili objekat, za razliku od apozicije, koja je imenička sintagma i koja kazuje ko ili šta je u stvari subjekat. To bi bilo to kada je reč o zavisnim rečeničnim članovima. Hvala na pažnji.